zbog Černobila. Da. Dođi s majkom na Dedinje, kaže idemo, ma jok, brate. Kad si dobio neke velike donacije na YouTube, jesi rekao majke kako reagovala. Sad ću da vam ispričam nešto iskreno. Slušajte ovo možete i da klipujete. Kad sam ja krenuo ljudi da streamujem, tad kod Muđena sad na Balkan Kings. I sad, nisam bio u nešto specijalno dobroj finansijskoj situaciji tad. I bukvalno sam kad sam krenuo da streamujem, donacije su mi bile jedina zarada. I evo zna majka, tipa za prvih 20 dana sam dobio donacija 1000 eura, 1200, tako je nešto bilo. I ja sam bio presrećan i odmah zovno majku, rekao aj majko dođi u Beograd kod mene, idemo da kupimo garderobu, svašta nešto. I prvi dan kad je majka došla, ja taj dan palim stream i dobijem tipa 700-800 eura donacija za jedan stream, ljudi. To je tad meni bio, znate koji šok. Ali ja sam se u streamu malo folirao, pravio se da mi je to okej. Kad se ugasio stream, pitajte majku, počeo sam da plačem kao pička od sreće. Jer nisam mogao da vjerujem da, igram igrice, igram ih jebote od 12. godine, sinoć sam rekao, bježao sam sa časova da bi igrao igrice i neko mi je omogućio, znaš, da budem finansijski stabilan. A ljudi, mnogo znači kad ste u životu finansijski stabilni, jer bukvalno nemate taj stres. A to je jedan od, nakon zdravlja, najveći stres većini ljudi. Znači, ljudi se najviše nerviraju za zdravlje. Prvo zdravlje, a onda i finansijska stabilnost. Jer ko nije finansijski stabilan, baš mu je zeznuto. Sjećaš se ti toga kad sam plakao? To da ne bude da lažem, ima ođe svjedoka. Ja se sjećam, pre 3 godine nisi streamao, nego si radio ove reakcije i istorije od kad te pratim. Tad sam ja zarađivao nešto okej, a to nije ni blizu zaradi sa streama.